I odraslima je u ovoj tragediji koja se dogodila potrebna pomoć i podrška, a mnogo više deci, konstatuju psiholozi. Neophodno je da ih slušamo, kaže za televiziju Pirot psiholog Tamara Kutlešić-Stančić. Zaista je potrebna pomoć deci i apelujem i na roditelje, a naravno i škole su te koje bi trebalo na neki način da vode decu kroz taj proces, da ih ne prepuste same sebi. Ovo što smo čuli recimo od ministra prosvete, da je danas prvi čas posvećen u stvari celom tom događaju, odnosno jedan minut ćutanja, mislim da je potrebno još 44 minuta pričanja o tome šta se desilo i osluškivanja toga šta deca misle o tome. Prosto, ako cela država priča o tome, neprirodno je da u školi posle minuta ćutanja nastavimo sa nastavom, sa gradivom. Potrebno je nešto reći deci, nekako osluškivati šta ona misle i na neki način usmeravati njihova razmišljanja. Potrebna im je pomoć odraslih. Kutlešić-Stančić takođe napominje da je jačanje svih nivoa komunikacije u trojstvu dete, roditelj, nastavnik i tekako važno, jer deca pored realnog života mnogo vremena provode u virtuelnom svetu koji je velikom broju odraslih potpuna nepoznanica. To je najvažnije. Virtuelni svet na neki način pruža oduška deci, neka je oaza možda gde nalazi i mir i utehu, ali s druge strane potrebno je da i odrasli na neki način nadziru to šta deca rade na internetu i dobra komunikacija roditelja i škole je jako bitna da bi na neki način propratili deti u tom svetu. Današnjim roditeljima nije lako da se izbore sa svim izazovima kompleksnog vremena u kom živimo, ali moraju naći mehanizam da kvalitetno provode vreme sa svojom decom. Mi kao odrasli moramo da pružimo podršku deci, ma koliko zbunjeni bili i ma koliko ne znali kako da se postavimo u ovoj situaciji, potrebno je ipak stalno razgovarati i stalno pružati pomoć, jer ipak dete to koje raste, razvija se i gde je pomoć nas odraslih zaista neophodna. Tako da apelujem na roditelje bez vrednovanja, bez osuđivanja da razgovaraju sa svojom decom, a tu je i škola da takođe pruži pomoć i mislim da roditelji i škola u dobroj saradnji mogu dobre stvari da odrade za našu decu. Dodaje da su razgovor, podrška i zagrljaj najbolji način da unutar porodice lakše izađemo iz krize koja nas je pogodila kao društvo.